No to je reálnosť. Za to je treba ísť bez ich. Aha. Gotovo da sem dovršio smoothie. Jam, jam. Evo, koliko se ovo sve lako opere. Znači, samo se ispere. Ako nema masnog, ne treba vam deterđent. Zašto da trujete sebe i druge? Ovo jedino ne volim u svojoj kuhinji. Kada ovako prevrnem nešto, ona voda ispadne iz ovog slivnika. I usprkos tome što pijete smudi, treba i vode. Super. Šta recim? Napravio gomilu jela. Nije se ni pomočio čovjek. A tu su. Ovi smudi, da ne mislite da sam popio sav smudi. Evo tu su za led juice. Njih tri. Imam Beyond burgere i... Kad ne jedli sa šljivama, to je hrana. Za, što bi rekli, emergency. Za zlu ne trebalo... Ako dođu ljudi koji jako, jako vole da jede meso, napravimo to. Bez problema.